U nastavku pričamo o zdravlju. Tako je, u Domu zdravlja Kanjiža u toku je obnova informacionog sistema. Reč je o projektu vrednom pola miliona dinara. Sredstva za njegovu realizaciju obezbedila je lokalna samouprava. Naša dopisnica Gorena Stojković javlja se iz ove zdravstvene ustanove. Gorena, kako će ova investicija poboljšati kvalitet zdravstvenih usluga? Dobro jutro, Dragana Jovana, dobro jutro našim gledalcima. O ovoj temi, odnosno na ovo pitanje, odgovorit će naša gošća. Pored mene je Karolina Đolaj, direktorka Doma zdravlja u Kanjiži. Dobro jutro i hvala što govorite za jutarnji program. Dobro jutro, želim svim gledalcima i vama. Evo, mi se nalazimo u Domu zdravlja. Tu pored nas su računari koji ste dobili od opštine i upravo tako, kao što su pitali kolege, kako će to unaprijediti zdravstvenu uslugu u Kanjiži. Znamo da zdravstveni sistem sad funkcioniše na informacionoj bazi, znači i pisanje recepata i uputa u druge ustanove, tako i elektronski karton se vodi. Znači jako je važno da sve te programe može jedan informacioni sistem da podnosi i da nosi i da bude dovoljna jačina. Momentalno u ovom zdravstvenoj ustanovi ima 200 računara. Stalno moramo da menjamo računara i velika je pomoć i podrška lokalne samouprave da svake godine u nečemu nam pomaže. Ove godine, evo, u vrednosti od 514.000 dinara, 10 računara sa ekranom i pripadajućom opremom, kao i 4 laserska štampača koje je nam potrebno kod nekih analiza ili štampanje nekih nalaza kod pacijenata. Kako ćete ih raspodeliti? Možemo reći da ove jače računare i nove računare ćemo staviti na ta mesta koje su najfrekventnija, znači u opštu medicinu, u laboratoriju, kod internista, znači u specijalističku službu i naročito u većim selima kao što je Horgoš, moramo obezbediti znači na kartoteci i na tim mestima gde najviše pacijente se okreće i brzina je jako važna da ne bi lekar gubio vreme na administraciju nego što više vremena da ima sa pacijentom. Pored računara, kako vas lokalna samouprava još pomaže? Lokalnu samoupravu moramo pohvaliti jer iako nije naš osnivač, jako veliku brigu stvarno poklanja da zdravstvenoj ustanovi zato što svake godine iz budžeta izdvaja više miliona dinara da bi obezbedili hitnu službu, znači nedostajeći kadar i pored toga što lekare finansira i medicinske sestre i vozače u hitnoj službi i psihijatra, naročito neke i druge nedostajuće kadrove, ali ove godine već očekujemo i 3 putnička vozila koje će nam poklanjati lokalna samouprava da bi obezbedili patronažnu službu, prevoz i kućne posete lekaru, naročito u seli, koji su stvarno sad izloženi nevremenu, moraju biciklom ili peške da idu kod pacijenata zato što nema dovoljno putničkih automobila u voznom parku Doma zdravlja. Gospođo Đolaj, hvala što ste bili naš gost. Hvala vama i prijatno svima. Da, bilo je ovo Karolina Đolaj, direktorka Doma zdravlja u Kanjiži, koja je na kraju našeg razgovora pomenula nevreme, pa da se ja nadovežem. Kontaktirala sam predstavnike lokalnih samouprava u Senti, Kanjiži i Adi. Za sada nemamo konkretne informacije o tome da li je bilo štete ili nije bilo. Ono što mogu da kažem kao neko ko živi u Senti, to je da smo imali baš jako nevreme, da je padala jaka kiša, da smo imali grad i vetar i drveće, jednostavno grane su se pokidale. A da li je bilo štete, o tome ću izveštavati danas naknadno u našim informativnim emisijama. Toliko za sada iz Potisja. Studio.